Kada mu je pre pola veka kao aktivnom sportisti saopšteno da zbog šuma na srcu ne bi smeo da se bavi fudbalom, tada 25-godišnji Živko Kovačević iz Vojke je rešio da postane trener, kako bi ostao u sportu. Osnovao je pionirsku selekciju fudbalskog kluba Sremac iz Vojke. To je ispalo slučajno. Ja sam imao nekoliko dečkića u komšiluku koji su igrali fudbal i ja sam tako sa njima igrao. I jednog dana me oni pozvali u školu da vidim, kaže, igramo razred protiv razreda. I odem ja, ono u stvari bilo prvenstvo škole. I ja sam vidio da tu ima puno dece koja znaju da igraju fudbal. I meni je tako pala ta ideja da ja radim sa njima, da ih okupim, da radim sa njima i da jednostavno ostanem dalje u fudbalu. Tako je to počelo. Dolazili smo direktno iz škole. Direktno iz škole, pravac da se ponovo pokupimo, jer nismo mogli jedni bez drugog. Da dođemo popodne na igralište, ko hoće da igra fudbal, i da je oformljena grupa dece iz škole. To godište bilo je godinu starije, godinu mlađe. On je to video, znaš, i onda je video da bi to falilo Sremcu, koji će se sutra, ti momci koji dođu i razumeš ti dečaci, će pomoći samo Sremcu. Nakon pola veka, tada dečaci je danas ljudi u godinama, prosedi i proćelavi, rešili su da se oduže svom prvom treneru. Podsetili su se utakmica, putovanja, ali i pokojnih saigrača. Kao tada jedina pionirska selekcija u opštini Stara Pazova, igrali su širom Srema. Zdravku koji je ovde ovako, ona se vozi kao prasice u nekom Varburgu, u kamionu. Vozi ona se na te utakmice. 8 nas je bilo u autu. Išli smo... Pošto ovde u okolini nije postojalo pionira, u Mitrovicu, u Rumu smo išli. Kao prosvetni radnik, Živko je znao da iskoristi njihovu ljubav prema fudbalu za poboljšanje uspeha u školi. Imao je pristup dnevnicima. Dok se ne poprave ocene, nema fudbala. Imao sam jedan slučaj, jedan učenik je imao 7 jedinica i za nekih 10 dana popravio je 5 da bi se vratio na trening. Kasnije će upravo ova generacija Sremca 80-ih i početkom 90-ih ispisati najlepše stranice istorije kluba. I dok danas deca sreću vide u pametnom telefonu u rukama, ovim pionirima je za radost bila dovoljna lopta, teren, puno ljubavi prema fudbalu i jedan entuzijasta da ih okupi.